Ach, milý Bože môj. Dobrý večer. Dobrý večer, Mara. Ste dobro? Jasno, ty sa dáš. Dobrý večer, dragí gledáci, ja v nekom bangorpazónu. Ima, čeka nas puno posla. Ajmo. Dakle, hoćeš da ti kažem ono što pravimo? Ili... Meni je sve jedno. Pravimo prince skrofne. Opa! Skrofničice, onako da. Samo kratak uvod. Dakle, mnogo recepata sam probao, mnogo testa je završilo tamo gde ne treba. Ovo je savršen recept. Dakle, garantujem da će vam pratiti korake i uspeće vam. Nikakva filozofija. Prince skrofne nisu skadarna bojanje, znači nema potrebe da se danima nešto pravi. Nije teško, samo malo strpljenja. Pola litre mleka. Jel. Uključujemo ringu, jedna šerpa. Uključit ćemo na najviše, pa ćemo smanjiti posle. Od ove pola litre, dobar deo ćemo sipati ovde, ostavit ćemo evo samo malo. Ovde ima recimo decilitar mleka. 150 grama šećera sipamo u mleko i 15 grama, odnosno 1,5 kesica vanilin šećer. Ide takođe u mleko. Ovde. Ovde se nalazi 60 grama, odnosno 4 onako dobro pune kašike, gustin, nišesta, kukuruzni skrob. Postoje recepti, samo da ovo promješam, samo kratko. E sada, pošto je nišesta, jel te skrobasta, ona će se lepiti. Ovo je masa kao za puding. Samo da promješamo kratko. Dva jajeta. Trebaju nam žumanca. Dakle, belance eliminišemo. Samo žumance koristimo, koje ćemo da sipamo ovde. Ovo ćemo da mutimo. Lepo počinje da nam vriji, smanjujem ga na valjanje bude sedmice. I polako sipamo sada ovaj preostali deo u smjesu sa jajima. Sa jajima i sa nišestom. Sa skrobom, jeste. I sada mešamo. Treba ovo je u stvari krem za prince skrofne. Polako mešajte dok se potpuno ne zgusne. Ovo sad traje nekoliko minuta. Mislim, nemojte puno na jaku temperaturu da se ne bi mleko i šećer lepili dole za dno. Nego, evo, već počinje da se zgušnjava. Dakle, kad postane baš... Ti si na 7 od ukupno 9. Od 9, jeste. Pa izračunajte. Znači, ako imate 3, na 2,5. Pa može i na dvojku, nije strašno uopšte. Evo, 3-4 minuta, zgusnuće se, onda nastavljamo dalje. To je to. Evo, ovo počinje se zgušnjava, i to se baš lepo zgušnjava. Vidiš? Ja ću samo ugasim sad ringu, ne treba nam više. I mešajte dobro da se razbiju sve ove grudvice. Što ti znači ovo H ovdje, izvini? Vruće, ili ti hot. A, hot, okej. Okay. I to si ima već jedan put. Dakle, dobro umešajte. Gledaj ovaj krem, Zlatko. Mora baš dobro da bude umućen. Sklanjamo ga sa ringle. I moramo da sačekamo da se dobro ohladi. Ja ću ga izneti na terasu da malo ubrzamo ovaj proces. Stavljamo foliju preko, obična providna folija, stavljamo preko pudinga da se ne bi uhvatila ona korica dok se puding ne ohladi. I ide na hlađenje. Koliko vremena? Dok se potpuno ne ohladi. 250 ml vode obične hladne, uključujemo ponovo donju ringlu na najvišu temperaturu, najveću temperaturu. Dakle, jedna čaša, 2,5 decilitra. 125, dakle pola čaše, 125 ml jestivog biljnog ulja. Stavljamo istu tu šerpu.
malo soli. I čekamo da provri ova smesa, pa nastavljamo. Počeo je da vri. Ugasimo ring odmah. 150 grama brašna. Sipamo ovde u ovu ključavu masu i mešamo. A šta sad spremaš? Testo za princess croffle, one kapice koje se preseku pa se upiluje unutra, onaj krem koji smo stavili da se hladi. Dakle, još malo pa gotovo testo. To je to. Sklanjam ga sada, pošto čekamo i testo, moramo da sačekamo malkice da se ohladi. Da bismo mogli dalje da radimo. Evo nas. Testo nam se malo ladnulo. Vidite kako izgleda, ne baš privlačno. Ali treba da bude tako. 4 jajeta srednje veličine. Jedno po jedno jaje razbijamo i mešamo. Ovo možete u principu i mikserom da radite, ali ja nešto ipak više verujem ruci. Teže jeste, po meni je bolje. Aha, znači ne sva 4 odjedno? Ne, jedno po jedno. Jedno, pomešati ga? A da, dodaćemo i ovo, ja se izvinjavam. Jedna i po kesica, odnosno 15 grama vanilin šećer, baš da budu samo malkice onako da zamirišu krofne testo, da zamiriše na vanilu. Kesa sa špricem, špric kesa za šlag. Jenny, ja mogu to vidim. Ovo je zvezdasti ovaj nastavak, malo ćemo lepo da ih, da bi lepšo onako, elegantnije izgleda. I šta će oni koji nemaju ovo? Ovi što nemaju sa običnom kesom i to mogu. Pola ću da napravim sa ovim zvezdastim, pola sa običnom kesom, pa da vidite kako izgleda. I sipamo testo sad. Nemojte sve sipati, da vam ne bi testo bežalo, ne valjam ja akcenat, da vam ne bi testo bežalo kako ga budete istiskivali. Bežalo. Nego u... Pomalo dodajte, dvije ture bar podijelite. Jel bežalo? Pa, nisam rekao prvi put ispravno. E, gledaj sad ovako, ovo ćemo da na kratko da sklonimo. Standardni pleh za rernu. Dakle, regularni, onaj koji ide u rernu. I papir za pečenje. Oh, rerna, da je upalim, što misliš? Ajde, upali. 200 stepeni. I gornji, donji grejač. Mora dobro da se zagreje rerna. Pre pečenja. I počinjemo sa špricanjem. Napunili kesu, obična kesa i odsecite joj, nemojte preveliki otvor, evo otprilike, ovo će biti između, moram da pazim da mi ne padne, između malo manje od 1 cm otprilike. Što manji bude otvor, one će, krofnice će lepše da izgledaju. Jesmo tu? Jesmo, samo ti. Vidiš, potpuno je drugačija šara. Malo deblja. Deblja. Što nije ružnije. Ne, nije uopšte. Neko voli debele ove krofnice, jel? Jeste, baš tako zlata. Ja volim ove tanke. Ove. Ružičaste.
si namjerno ostavila ovoliki razmak između... One će se raširiti, jesam. Jesam, ne treba da budu skupi, zbijene jedna uz drugu. Da se izvinjam, džokera malo. Ne treba da budu zbijene, one će se tokom pečenja malo raširiti. Nije strašno ako se naslone jedna na drugu, maste su, neće se zalepiti. Ide u redu. 20 minuta na 200 stepeni i onda još 20 na 180. Završava se 20 minut. I šta sad radiš? Na 180. Narednih 15 do 20 minuta u zavisnosti od toga koliko vam je jaka rena. Treba da budu ravnomerno sa svih strana, ove bele pukotine što vidite, treba uglavnom da budu popunjene. Znači ne da gore, ako vidite da tamne, 15 minuta vam je dovoljno. Ne otvarajte rernu. Važna stvar. Dakle, računajte, evo, 39, 40 minuta u stvari. Čekamo da se ohlade malo, da možemo lepo da ih presečemo i to. I završamo fil. 2 minuta. Tu? Jesi, tu si. Krem se ohladio. Skroz je hladan. Skroz je hladan. Polija nam ne treba, ide u kantu. E sad, prebacit ćemo ovo, pošto ja ne volim da mutim po šerpi. Šta ne voliš mutiti? Pa mikserom, sad imamo malo mikserom. Pošto ja to, viš kako se lepo stegao. Pogledaj. U ovaj ohlađeni krem. Dodajemo puter. 125 grama putera koji smo izvadili prethodno iz frižidera da bi, viš kako je mekan. I ovo se u stvari iz ove poslastičarski krem kojim se između ostalo, koji se koristi i za druge kolače, ne samo za princes krofne. I sada ćemo lepo sve ovo da sjedinimo. Mikser u jednu masu, u kompaktnu masu. Uključujem mikser. To bi bilo to. Samo da ovako lijepo sve pokupimo sa ivica. Ne, zlatice. I kad se ohladi lijepo ovako, krofnice kad se lijepo ohlade, savršeno onako desert. Sljedeća stvar. Jel ti ovo više ne treba? Treba, jel? Lizni, ajde. Neću, treba. Uzimamo sada ovaj deo, koliko god da mi je velika kuhinja, ja opet imam problem sa nož, oštar. I uzimamo sada ove krofničice, pažljivo secite, ostavite kapice gore. I ovo radimo sa svim, prvo ću ih iseći pa ćemo onda filovati. Blago, samo spustite, nema potrebe da se tu pritiska ništa, one će se zalepiti. I tako sad sve. I do kraja. Hello! Zdravo, Zlatice. Zdravo, Marina. Dobroveče, poštovani gledalci. Dobroveče. Sa vama kao i uvijek. Ne, pa čekaj, ovako. Ja sam ovako ne držam. Kao oni političari, ono, znaš, ovako, ono. Da ne može da se čita, da ne može da se čita u kakvom ste karakternom raspoloženju. Raspoloženju, da. I emociji, da li ste nervozni. Da, da li ste nervozni. Tako mi se za te stvari. Sve u svemu, sa vama Marina i moja malenkost. I Maro, voleo bih da vidim šta ćeš da mi daš od svega toga. Evo.
Neću to, ne, ma daj mi, molim te, daj mi taj tanjir. Evo, izvali. Ove manje su za Zlaticu, pošto je on, misli, poželeo da budu. E, smijem ja sve ovdje pojedem? Hoćeš da pukneš? Neću. Ko balon? Neću, smijem li se neki pojel? Dan, ljudi moji, da im kažem koliko si pojeo. Može, što ne. 6+3, 9 komada je pojeo, nisu bile ovako male. Kuku, majko moja, milo. Ovo kako nisu... Nije pozvilo... Ovo nisu princess krofne, ovo su zalogajčići. Pa dobro, ti ih zavi zalogajčići, ja mi se zovu kuku, majko. Udavit ćeš se. Elen, ajde dok ti degustiraš, jel treba li ti 90 sekundi? Ne, ne, ne mogu ja, hvala. Ne, ja. Jel ti znaš? Znam. Pisala sam, ne znaš. Ja sam to skoro napisala na Twitteru. Znaš ti da sam ja teko nomad probala prvi put princes krofna? Ja ih nikada nisam volela. Mošto mi ne sluša. Slušam te. Nikada ih nisam volela jer ja ljudi ne volim vanilu. Mislim, volim vanilin šećer u kombinaciji sa cimetom, ali vanila, krem i puding, nema šanse. Krem pitu ne jedem. Ovakve pilovane kolače s kremom, jednostavno ne voli. Kako ti je ovo dobro? I moja majka je stvarno vrhunski uvijek pravila ove princes krofne, ali ja ih nikada nisam voljela. Ja sam onaj tabor, znate ono, oni ko voli krempitu, ne voli šampitu, obrnuto. E, ja sam onaj šampita tabor. Elen, recept smo snimili zahvaljujući Zlatici, kome se pre izvjesnog vremena prijele se princes krofne. I rekao mi, a što ti ne bi napravila? E sad ja sam to zamišljala onako još kad sam dete bila, to mi nešto delovalo ko špansko selo, to napraviti nema šanse, kao neizvodljivo. Pardon. Uopšte nije neizvodljivo. Na početku recepta smo rekli, ne znam da li će da me iseče ili će da pusti taj deo. Pratite korake. Nema šanse da omanete recept. Znači nema šanse da vam ne uspe ni testo, ajde krem manje više. Testo, savršeno je testo i one su lepše, što se mene tiče kad se onako malo ohlade i kad malo popusti krem uđe u koru i tako to, ali i on je stvarno pojeo. Bože dragi, udavit će se, majko mi. Dakle, ne treba vam nikakva, nije velika uopšte filozofija napraviti ih, da, treba živaca, treba malo, ne živaca, treba strpljenja, sve ukupno negde oko. Pa bilo je malo jače od 3 sata jer sam dva pleha smo pekli. Eto, nisam ti ih prebrala. 2, 4, 6, po 4, 24, koliko je bilo tu? 3. A, jedno. 24, 6, 30 otprilike. Mogu one i malo veće da budu. Meni lično se ova neka srednja veličina sviđa. Ja ne znam koliko se vidi ovako otprilike da bude. Evo ovako. Ne vidi se. Ne mogu da stavim se tode. Ali da ne budu ni previše male, ni previše velike. Opet su mi draže previše, da budu malo manje. Sve u svemu, računajte 3 sata, sigurno ne bude i 2 i pol, ali ajmo reći 3 sata i polako, sa strpljenjem, bez frke, bez panike, uspeće vam 100%. I ja se nadam da ćete probati, ja mislim da imaš recept sa Mijenicom na kanalu. Da, snimali ste vas dvoje tada. Ja i stara kuhinja, bila i stara rena i svašta nešto. Ja mislim da sam bila trudna i tek porođena, nešto tada. Uglavnom, recepti se razlikuju tako da možete da vidite i taj stari recept, a i ovaj novi. Razlika je uglavnom mislim da je ona u filu koristila brašno, a ja sam ovaj pustin. Lično ne volim kad osjetim brašno onako. Kad već moram, pa da, pola šarcu daje, to je to. Šta te boli ovo? Evo očistio. I šta kažeš, 90 sekund. Sve u svemu, nećete pogrešiti. Probajte, ako budete probali ovako da na ovaj način ih napravite, nećete sigurno pogrešiti. Hoćeš mi dati moju kafu dok ti kažeš, pozdraviš se i osnovno. Hvala lijepo. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Pozdrav svim onim isfrustriranim osobama koje smeta kako ja jedem i koji ne primećuju da u stvari namerno pravim ovaj show i trpam usta. Volim da jedem, to je činjenica, ali ovo se zezam. Nemojte shvatiti pogrešno, nemojte shvatiti ozbiljno.
i ja sasvim drugačije jedem za stolom. Nije ovo, ovo je show, ovo je za gledaoce, a ne za one da pišu poslije komentare. Pustio bi ja te komentare, ja bi sve to pustio što je negativno, pustio bi, ali onog momenta kad napišete debil, budala, seljačina, kad krenete da psujete, momentalno taj komentar brišem. Znači, ako stavite, vidi ovog Zlatka kako ne ume da jede, nekulturno je, ja bi to ostavio, da svi vide kako šta pišete, koliko ste isfrustrirani zbog nekoga što jede. Ali nemojte psovati i svaki ću komentar ostaviti. Ali ako psujete, sve će biti izbrisano i ispada samo super komentari ostaju. Šta da vam radim? Izbacite psovke ako mislite budete viđeni među komentarima. Eto to da vam. Tako je. I da pozdravimo i nikada i do sada nismo pozdravili. A društvo i Raju na Twitteru gde se ja i Marina tu i tamo ne poznajemo, ali zna... Da, svako svoju, ali eto... Svoju politiku terapiju, ima tamo isto dosta osoba koje nas prate i gledaju, pa eto, jednom u životu i njih da pozdravimo za ovih 7-8 godina koliko snimamo. Od mene veliki poljubac. Svima neću nabrajati po imence. Naravno. Znaju svi koga ja gotivim i s kim se ja. S kim sam u interaktivnoj komunikaciji. Ali da, mi se i dalje ne znamo, ti si tamo. Znamo se ovako, mislim, svi znaju da smo mi... To, mi smo to, ali ja pišem o formuli, o ženama i o sportu, a ona piše o životu, o deci, o vaspitanju i receptima, naravno, šta drugače. Ženetina, žen turačo. Ćao. Ljubimo vas, ćao.